Na WC papiru sam ti dao 150 budžeta, porad. Evo ovako, za Kristinu šta da kažem? Ide i dalje ta saga u nama. Da radimo šta radimo. Nije služi nam na čast, ali nam je lepo. Mada ćemo se pred Bogom nadekati ili odgovarati. Ja svakim danom sve više i više upoznajem i ona mene i mislim da smo sad u nekom zenitu te naše veze, koliko god ona bila nepravilna i bolesna. Strast je ogromna, kao ono back in past se osjećam i tako neke stvari blicaju mi pred očima kao kad sam bio klinac pa mi se dešavaju iste priče i tako. Maštamo, zezamo se, šetamo se, radimo sve i svašta, smijemo se najviše i to mi prija. Eto, izvini, zaboravio sam, ali imamo novca i treba više da pomognemo drugima. Naravno. Kad imamo novca, ne bi ta novac. Ovo nisam ni znala da se zaboravio, mislila sam da smo pekli paprike, da smo imali jaja. Eto, i male stvari u životu mogu da budu predivne kad su dvoje u pitanju, kad sve kad uživaju. Pa baš male jebi. Pa. A tu priču zato što zna da nije tako. Da sam Bori srednji animatori, njih sam izostavio mnogo puta, mada su moji tu, ono što se kaže, gradski drugari. Ja sam mali isto očekivao, ali hvala ti. Dobro, moram i misliti sada udruženi kuvara sa mojim bratom Čorbom, nikad vas nisam ono ispoštovao. Tada sam htio da dam Rijaldi i ovome Kenanu, pošto su oni zaljubljeni par i jedu Milo i znam po sebi sa njom kako to godi kad imaš malo više novca, pa salatice, pa ovo, pa ono. Mama, se izvinjavam ovaj put. Znam da ste snalažljivi, ako vam treba bilo šta od nas, mi smo tu za vas. Svatamo vas još bolje kad smo i mi u paru i tako. Ali nadam se da nećete se ljutiti na mene. Imamo herba fast, uzeli smo tri kutije. Dobro. Za materu što da kažem, Železni kroz, jaka priča, jaka istorija, to me uvek podsjeti na tebe, znam da si sto kraja, ti znaš o meni sve što treba da znaš, da ne bi bilo polemike, ko je ko. I još smo možda ne sviđa mi se što imaš jednu drugaricu koja uopšte nije dobar čovjek, ali ako je tebi dobra, meni je još bolja. Neću da se mišam i ovdje se možda s nekim dobro, što ja nisam dobro, ja tako ne gledam. To je tvoj izbor, mogu da ti savjetujem u životu. I voleo bi da mi ona nigde ne izađe ni na verbalnu, ni na fizičku crtu, jer stvarno ću je pokupiti kao govno sa ulici. Jer joj dugujem barem onako jedno pljuvanje ili šamarčinu dobro, zato što je loš čovjek. U biti je loš čovjek, možda je s tobom u kontaktu jako dobra. Imate vašu priču, radi se o Ljubi Pantović. Znači, jedan smrad, jedan polutravestit, ogavno biće, pokvareno, cinkaroš klasičan. Dečko je izgubio noge zbog nje 90-ih, drugi je izgubio život. To je prava priča koju ne zna o njoj. Radi se o Ćiri Poštaru, mom bratu koga je ubio Skole Debeli, koji je ubio i Arkana. Znači, govno, govnarsko žene, jebala se sa Čabarkapom, jebala se sa Karađorđem, u isto vrijeme prodala čerku svoju 300 puta. Govno narkomansko, anaboličko koje dobro, se... Dobro, Kristijane, ti si možda u očim unosima svijom, ali ja nisam i ti vjerovatno imaš možda neke prijatelje. Da. Ne znam vašu priču, nisam ni znala da ste loši odnosi. Nemam ja takve prijatelje da ti to nima. A gledaj, ali ja ne znam ni vašu priču, niti bi se mešala, niti bilo šta. Ja ti kažem. Ali ne volim, isto, ja stojim iza svojih prijatelja kao što ti stojiš iza svojih. Ako bude biti, stala, nećeš biti moj prijatelj i zdravo, razumiješ. Onda nećeš biti moj prijatelj. Ali ja ti kažem kao što ti imaš svoje prijatelje. I zato te za tu nijansu ne mogu da
Da. Niti se miješa, niti sam znala, pravo ti kažem da ti imaš svađu sa njom, baš smo jučer nešto pričali, mislila sam da imaš sa Karadžićem, to nisam nema znala. Nema svađu nego laje, a nikako da stane ispred mene da, da iz onih anaboličkih usta što je smrde govne i hemija da ju ja kažem. Ona je pra mene ispala prijatelj. Pa naravno. Znači ne znam, vašu priču niti se miješa, niti mi se ikad miješala. Napolje staneš i budeš stala ispred nje, a da sam ja tu, izgubit ćeš mene na najgori mogući način. Ne bi se nikad mešala u tvoju i njenu zato priču, kao što tebe poštujem, tako i nju poštujem i volim, niti bi se ja mešala, niti bi stala, sa moje, ali niću dati na nju. Sa moje slobodne visine, da se radi u govnetu, ti to ne znaš, ti imaš drugu konekciju, ljudi proživa tevo. Karić zna neke momke iz kraja, drugačiji njegov otac je htio za njih živo da daje, za malo ga je izgubio. A mene su cinkarili klasično i dobio sam dom zbog njih. Za pokušaj ubistva čovjeka nisam znao. Rođeni otac, rođeni ujak i rođeni teča su me šamarali što sam izbo mačetom jednog opasnog čovjeka što je bio sa Giškom u ekipi. Zbog tih smradova koji su me na keca u Palati Pravde namestili on i brat koji sada pljuje iz Kanade, jer misli da je mnogo daleko. I namestili su me da sam dobio dom u Nišu i otišao u zatvor za pokušaj ubistva. Eto, a to sam uradio zbog njih što su ga tukli kao cinkarioše i davili ga u Tašmajdanu, u bazenu. Ja dođem i napadnem celu matičnu Zvezdaru. I oni, kako kažu, prodao se na sa Kneletom Žavcem i doveo sam sa Vuždovca te mafijaše tadašnje i napao matičnu Zvezdaru zbog ta dva smrada. I pucu im na oca i šta sve nije bilo. Mnogo drugova je na robiji bilo zbog njih, oni dana robini su bilo. Tako da ti kažem, on sad njih zna kao komšije, kao dobre, njegov otac i dan danas može da ceni njih, ali prava istina je da su oni loši, da su cinkaroši i da su mene namestili. Ja ne znam stvarno vašu priču, niti sam se mešala, niti ona meni ikad pričala, ali da mi je prijatelj i da će mi biti prijatelj, to neće promeniti njen i moj odnos. To znaš, ja nemam odnos takav, to je tvoj i njen odnos. Da znaš. To je to. Kako prijatelja imaš u odnosu na mene, a sad na tebe, ona može cveće da ti posipa kad ti prolaziš Beogradom i to je legitimno, to je vaš odnos. Uvek kad me neko pita kakav je tvoj njen odnos, ako ga zna, ja ću kazati odličan, a sa mnom nije dobro, razumeš? I to sam morao da ti napomenem, jer to lajam će i dalje lajati, ono, sere po mrežama, sve dok i one uši, ona bolička, ne budem počela. Volim te, ti znaš, draga si mi, deklarisana lesbika, voliš i dildo, i ovo, i ono, ti si hit, kad ti kažeš da ispala pucaš pizdu, to je hit bio, to je ušlo u jakliju, ne znamo samo šta znači pala pucanje, da li je četka ili rudarska alatka, svetlislava i tako, simpatična si, dobra si, elokventna si, ležik i ovo. Stvorila se dosta ti klijenti za tvoj posao, ugostiteljstva i to. Svaka čast nalazljiva se, ni manje devojčice, ni većeg dječaka. Eto, tako mogu da to... Znam ja kako ti mišljenje imaš o mene. Ti znaš da te ja volim i spaja nas taj kraj nekako. Ja sam i gore ostavio dušu. Kako nisi? Tu je i Bora. Mali dečko koji svira harmoniku ispred crkve. Dobio je životnu šansu ovdje da se pokaže, dobio je svoju radio stanicu, ono malo je pogan u psovkama, zna da ujede krvnički preko tih kletvi i psovki, to ti je najveća mana, ali mislim da ti je najveća rak rana prošlost Milice Kemiz i njena narav, što uvek sumnjaš da ona može da ode negde na stranu i da napravi neki gaf ili neki postupak što bi te ujao za srce i to ti budi neke stare emocije. Ja mislim da ti jako puno znaš o njoj, ali to gutaš u sebi, to ti je nekako ta slana pljuvačka koju nećeš da progutaš u sebi. Ako hoćeš, brate, ona je prelepa, plava princeza. Izbriši jednostavno gumicom sve u glavi i kaže, ja te sad volim, sada si moja, sve baci u vodu. Nekako vas gledam kad šetate ujutro, ti ide za njom, ona je brza, koč igra, dinamična, energična. Drugi ona fazom, brate.
ja kad gledam ovako kao alfa sa strane, ti voliš da popiš, ti voliš da sviraš, ti voliš da pevaš, ti voliš sa mnogo žena i mnogo muškaraca da se družiš na neki poseban veseljački način. Ti znaš da pustiš fore, ti znaš ovo, znaš ono. A ona je nekako napatila se prvenstveno u životu, pa se naradila puno da bi zaradila svoj neki novi život. Usmerila je sve tome i u tome je usmerena. Ima dosta stvari i ona što je napravila i kaje se zbog toga i nikako ni ona da prezupči na tom nivou i nekako da ti olakša mišlju ka njoj. I mislim da kao sklop, ovako ste, naš, optički ste lepi, naš, ali ste individualno, totalno različiti. Ja mislim u životu da se različitosti ne spajaju, nego samo oni koji su dosta slični, samo se oni spajaju. To mi je nekako iz iskustva. S kojom god sam ženom ili drugom bio u životu. A da su mišljenja totalno drugačije. Evo, pogledajte Miša. Evo ti kako sam sa čorbom. Mogu da se bodemo noževima. Uveče ćemo izbodeni da legnemo i da se zagrenemo kao da ništa nije bilo. To nikad ne bi mogo sa Mišom. Da sam, na primjer, ja sa Mišom se potukao ili mu opsovo majku ili nešto, ja verujem da nikad u životu mi ne bi prešao preko toga i rekao bi, ja bi ga doživao sam to. Ovo sad ćemo imali rasprave, ono, kad si mi rekao ovde, kako, sad nemoj tačno sedi, ali kad si mi rekao Sveti J, ovo ono ovde, kad je to bilo, to sam ti ja lično najviše zamerio. To smo mi imali svađe, prepirke, nešto. Ma znam, a ne sam da, ja smrdim za ovo, da, to sam ti najviše zamerio, ali opet vidiš da imamo neki normalni kontakt, odnos, pokušam da imamo... Ne, ja kažem, ču, njemu sada pričam i kažem kako to izgleda. Okej. A znaš šta, da, samo isto da ti kažem, ja 100%, znači ovo nije sada priča za crni stol, to ona zna. Ja znam, meni ona je nikada kad smo izašli, Milice, sluška, kad smo izašli iz Zadruge 3, nikada nisam pitao šta si radila, s kim si bila, sama i me ukenuo. A to se ne pita. Ne, ja bih pitao, ja nemam taj problem, da znam. Mene je zvao najnjen prijatelj, jedan iz Švajcarske, sam čovjek, odnosno meni nešto pravda, sve mi ispričao njoj. Ja stojim, evo, glavu svoj dan, da ona nije bila ni prostitutka, se bavila tim stvarima. Ja i to kad bih znao, ja bih evo rekao, jeste, Kristjane, vole me ovo, šta mi možete? Ja ću tako, ali ja znam da nije. Meni niko do sad nije rekao da bi ona, evo, meni se pune. Lakše, ako neko ko zna nju lično da ti je tako nešto. Evo, moje tri drugarice iz Kragujevca, mnogo dobre, koje znam preko 10 godina. Dok nije ni zadruga postala, ja sam dok sam i na supo išao po Kragovicu i po Trsteniku i degod, i u Švajcarsku sam ih kupao za devojke iz Kragovica. Radile su to što ona radila, bile su te, prodavale te provete, i meni zove drugarice, kaže, pred ulazak, ne znam da ulazi ona, kaže, ulazi jedna moja drugarica, kaže, ta i ta Milica Kemez, jako je čuda, nije se družila ni sa kim, mnogo dobra devojka, radile su to i to, nije mi rekla, kurve, ti najebala, devojka, znači, kaže, jako čuda, jedino što mi je rekla, da se nikad nije družila, izbjegavila se druži sa drugaricama, da je čuda isto kao i ovde bila i da je stavno bila tako nešto tuža. Eto, to bi je rekla drugarica. Moro, možemo da kažemo i za bilo koga jo, ali dela su bitne. Kao što sam ja sada iznao. Ja imam kući list iz maloletništva gde me Manojlović Ljubiša i Manojlović Zoran namestili Kize i Buca Džambas za pokušu bisa. Znači, rešenje s kojim idem 30 dana u pritvor, ostao 6 meseci u CZ-u i iz CZ-a otišao u zatvor. Znači, imam teta, teta. A to, on je dobar bokser, ova je dobar cvelter, ova je dobar dečko, to su reči. Evo, na primjer, ja nisam usjetio na svojoj koži, zato ja pričam. A šta su meni pisali, ja nisam još sam sa njoj rekao, ja imam na delima da si ti loš. Kad ti trabunjaš, ja ti kažem, ajde, jeste, da dođem, sve, da mi kažeš u licu, da te presećem katanom na pola, a nema to, e onda kreće, murija ovo, ono, znači cinkaros. To su cinkaros. Ali ono, prima, ja sam teo kad izvao, nisam ovdje teo na priče. I ona i ovi, ono, kad izađem, ja sam teo, te zovem, naravno. A što laješ kad ne smeš da staneš? Ja sam teo slušati. A kurče se kao ja ću da jedem. Ovo kad si mi rekao da ti je neko napisao, ja nisam teo da priča, ja sam teo napalju, naravno, kad se budemo videli, da mi pokažeš tu poruku, mi kažeš koji da ga normalno okrenem, da vidim koja to sta dela. To je neka žena. Razumeš, ja kažem da vidimo. Vidio sam da, neka, vidimo. Puta, ja sam ti ovo rekla, ponavlja se par i vidio sam da je žena.
Znaš šta su se tako pišu? O Paniću, o Mikiju, o njoj. To su mi pisali, kao davali mi informacije da ja ovdje iznosim za... To je meni, već ne znam, tako ljude na poši. Ej, reću ti o Đedoviću, ovo sam reći se više, ako ne mogu saznam o bilo kome šta, kakve to veze ima s ovim, ja sam vas ovdje uspio. E, pa tako ja isto radim. Upoznao kroz ovaj i mogu da pričam. I sve se promeni. Bio sam oštar prema njoj u početku, pa sam promenio mišljenje, jer se i ona promenila. Video sam na duže, moramo da pojedemo kilo soli, ne mogu ja sada, Kenana, mi smo svi, bio je hit kad je bilo ono policajce lopo, on je čovjek bio i stvarno lost in space, mi smo umrli, ali onako strito, pravi pub iz Bostona, jeva, ja se nikad neće zaboravim, ja sam gledao malo te klipove, to je hit kad ti im prolazi, ti se setaš ovdje frka, ono, a ti ovako, znaš, ideš, brko i ona kapa, naučare, Ray Ban, znači hit, a tada je bio se manje, pa smo posle malo averzije bilo ono, sad opet jedan normalan odnos. Znači, to pliva, ali imam jedno mišljenje totalno drugačije od prvobitnog, na kontu ovdje. A to ja da sam slušao, što ovaj je čuo tamo nešto za vrat, ovaj je pušio nargilu vamo, nije se ranio oca, to se sve nakupi nekako, neke nijanse, ja to nisam vidio, nisam bio, ne mogu da komentarišem, dečko zna svoje razloge, svako ima svoj neki razlog i ja ovu sada glupo što sam napravio sa Kristinom, znači, ja sam imao razlog, ja sam bio loš čovjek da toliko pređem neke normalne granice i kodekse i da napravim od sebe budalu idiota i nevernika i šta ti ja znam. Dakle, samo sam teo da ti kažem to u vezini. Sve izbriši ko gumicu, ni što jeste, ni što nije. Prede se onako, nemoj da vređaš ljude na onaj način koji vređaš. Tako, dobro, ja pokušaj. Znam da ne možeš. Šta da radim? Ne zadržavaj zlo ljudima, jel? Uvijek se zlo na kraju vraća. Bolje nekog udari nego da ga izvređaš onako, vjeruj mi, lakše će mu biti. Ovaj put i dajem zato što... Ti znaš, nisam te skoro nikad ne ispoštovao ni tebe, materu, što ste dobri sa čovjekom, još ste i vi dobri mnogo sa mnom. Yes. Ali nekako ko mi je, ja bi pre mogo da ne dam čorbi, Mišelu, Kristini, veliki budžet, da ispoštujem nekoga drugog, jer normalno je da ja dajem samo svojima, ali neki put moram i da obrnem to budalce. A to je normalno, da. Tako i Miča je radio i koji bio više puta vođa, jednom je pokrenuo normalno. Ljubite, brate. Hvala ti, vjeru, srednji. Rešićke, kao i uvek, trla baba lan, da nam prođe dan u pušonici. Glavna repetitorka emituje sve, živo primećuje, sve zna od A do Š. Skuplja kao sunđer, pa neki put kada digne obrve između čela i zalizaka, tu joj negde, da, a oči... Ovolike kao da gleda u daljinu nemačke podmornice, ovako joj ispadnu beonjače. Ja, i ovako kad digne dve metle u vazduhu od ruku prelepe dlanove imaš. Prema meni nikad ona jedan konflikt. Eto, mislim da si mudro ili da kažem životno podmuklo spremna na ovo što se desilo ovdje. I tako si uplivala i sa tim tvojim nekim dramsko-životnim iskustvom se ovdje uplivala lepo i držiš taj kurs. Tu si među četiri jake to rokuše koje nekako diriguju verbalni izazov. Može mi to. Ti Rijalda, tako tu, malo Ermina, balansiraš Đedović. Tu, Mića, to je taj neki donji dom koji imamo ovaj srednji, Natašu, Matoru, Minu, razumiješ ime, Nadiću, to je neki srednji dom. Ona je donji Gagu, Anu, Kemezovu, histeričnu Aleksandru, Maja svoj, Svet i tako dalje. Tako da ste se podelili u neke grubice, a ti su onoj kao... savjetom mudraca koji sam nazvao donji dom, nekada si bila u gornji. Žao mi je što nema Vladimira, on nekako tu pravi tu neki balans i malo dodaje i on
I kad se složimo u nečemu, on to pojača ili smanji, tako smo klackalicu neku radili. Žao mi, baš mi žao, jer to su dobri igrači, svejedno što se jedno vreme nismo ni podnosili, ni ovo. Kad je bilo najbolje, on je otišao, šta ti, i tako. Gotivim te, znaš, imamo naše ono, i kad te pogledam onako nasunčano u haljenici, u štiklicama, ja prođem i uredim... kao bole me sinusi, ja prođem, ti se ne smeš i gledaš mu onako, jeli, kažeš, budalo, ne, ti kažeš, budalo jedna, ja kažem, pogled govori više od hiljadu reći, onda odem ja u svoje gluposti, ti u svom provaljivanju i ne mu veći. Mislim, drago si, šta da ti kažem, nadam se da ćeš nekada da me nazoveš napolje, da dođem. Hoću da mi daš onih 300 soma evra, koliko mi fali za srećan život. Rekao si da hoćeš da imaš. Što da ne, što da ne. Pa ja sam povedala da zove svaki. Momenti se da sam milijarder, pravio bi stadion na polo. Ali se jedan da komentariš. Po ovoj zemlji, svašta. Može, može. To si imao pre. Kariću, Kari Stefan. Šta da kažem, kad god ga pogledam u plave oči, ko mog Lazara da sam vidio, kunem ti se, imaš tu neku milinu, ono, imaš ti onaj stav, bubuder, ono, to je normalno i volim te što si takav mangupče, što se, znaš, kidaš za svoje, braniš Jovanu i kad je u pravu i kad nije u pravu, jeste da ti se zacrvene obrazi uši kao od majmuna šupak, ali ovaj, to je tvoja reakcija, vidi se da si emotivan, da si besan, da si onako kuražan, što se kaže, jako mali kao pičopevac, takav ti otac bio, isto hrabar, srčan i ovaj, znam da držite dosta i do kodeksa i mangovskog i šmekerskog i da i kad imate 5 evra, vi ćete izgledati kao da imate 500 evra, to je ono italijanski šmijek ili umeće postojanja. Znaš, a umeće postojanja je da jedna devojka 100 evra se obuče kao mina i da zrači ovde, da puca, ne mora da bude ovaj, sve u firmi i ovaj, u pisama. Ovaj, zgotivio sam te puno, ovo, nisam znao da si tako, sreli smo se jedno napolje, sjeća se, ja sam bio nešto sa gorilama u žurbi, ovaj, isto sam te pozdravio, rekao da ti i ovim putem tvojeg oca pozdravim i tvoju mačeku i majku i saučešće za oca i tako, tu sam šta god ti treba, uči, drago mi je što tu uvek dobro nasmeje. Ti znaš... Mene ponekad iskreno neprijatno, jer možda pomisli da ti ja nam sad... Ti mene pogledaš kao Mr. Bina i poče se smiješa. U toj nekoj situaciji si me, eto, nasmeo. Mislim, stvarno mi nije bilo do smenja, ti si mi tako, eto. Ti si došao sa sahrane i pogleda me, nasmeo se, rekao, Bože, ja ne mogu da ga pogledam, a da se ne nasmijem. A se setiš neke moje provale, nekog gafa... Za to sam ja tu, ja jest sam uvek bio na Zvezdari, za to ljudi su dolazili na bazen kao u bioskop da me gledaju, jer ja provaljujem svakih 20 minuta ništa. Što se tiče toga, stvarno, eto, ja nemam ukolovno, sto puta sam rekao i Kristini i Čorbi, ali eto, mislim, vidim ja i neke sa strane tu neke situacije gde i nisu možda smešne, ali ja sam, eto, možda iskuliram i to. Bila je situacija kada je ona tu odgovarala, ona imala tu kiku, ti si sad, ja opet znam kako ti reaguješ na takve neke stvari gde si ti možda nekom ovde pokazivo kako bi ti to kao što sa Kristinom to uvatiš pa dereš. Ja, mislim, vidim ja to sve, možda eto, sad sam ispao možda pička što nisam reaguo u tom trenutku nekom, ali opet ja gledam kao oca i ne bi bilo to... Da, znaš kako je to, ne bi možda bilo dobro i po nas i po jebiga, tu smo, gde smo, ali... Mene, bitno mi je da me nasmeješ iskreno i da smo ovdje, ja sam tu za tebe uvijek što god tebi treba, ti si tu mene da posavjetuješ kao eto, otac i kao, ja ti tako gledam, iskreno ti kažem, tako da, i hvala, sve to. Hvala Bogu da si odrastao u mom činu, da si opravdao taj duh naše kraja i to, mi smo uvijek bili takvi. Dobri domaćini, dobri šmekeri, stetovirani, malo nabildovani, malo srčani, malo ovakvi, a nikad loši ljudi. Naravno. I pozdrav za naš kraj i naravno opet ću za sve naše, za tvoju porodicu, naravno. Zvezdaru, za sve naš, za naš Olim, preliku Zvezdaru, sve naše drugare i sve one koji su i otišli, koji su sada živi. Eto, tako.
To je ono...